cego są. Chcę napisać na moich też do zuby, bo mi sprawdzi. Co chodzi, bo lubię? Teraz dzwonić. Bo mi już tam mało sprawdzę. Tak. Jakichś ludzi, z którymi się zubię, a ja jestem super. Taj bre, Cirek stvarno, za koga je napravljen? Šta je to? Kako da radiš u timu, koje su strategije da u firmi, u preduzeću, u više tih različitih sektora radi međusobno, kako da poboljšaš poslovanje firmi i tako dalje. Ali nije, ovaj lik što nam je pričao je Francuz koji radi u Americi i ima neke stvari stvarno koje u životu nisi čuo. Pa dobro, nisam baš slušala i pamtila, ali bilo mi je teško da ga pratim. Dobro, malo mi je okrenuo već na redu. I kamericom. Što ona svijetli? Kako si zagrela jebote? Napunjela.